porodica koje čić decenijama se bavi ovčarstvom u Tarašu. Za njih je ovaj posao mnogo više od bilo kog drugog. Uložili su mnogo truda, rada i ljubavi. Svi članovi bezrezervno pomažu od najmlađih do najstarijih. Pa ja sam treća generacija. Stočarstvo isplativo je. Jaganci su sad skupi. Subvencije. Da li je bolja situacija sada kada je država opredelila subvencije upravo za ovaj vid podsticaja proizvodnje? Pa jeste. Koje su subvencije? Pa za ovce 10.000, bile su 7, sad su 10, jaganci su bili 2.000 od države, sad su 3. Jasno. Ono što je zanimljivo jeste da vi od skoro imate umatičene, je li tako? Od prošle godine. Zašto se odlučili na taj korak? Pa da probamo, da vidimo. Da li su subvencije jedan od razloga? Jeste. A ko je ovo rasa? Wittenberg. Pored svojih, na taraškim pašnjacima, porodica Kojčić čuva i tuđe ovce. Koliko ovaca je ovde na stadu? Oko 800 komada. Koliko je ovo težak posao? Znamo da dosta ljudi ne želi da čuva ovce. Pa ovo težak nije posao. Ko hoće da radi, može da radi. Je li istina da ne mogu da se nađu čobani? Jeste. To je jako teško. Kolike plate kažu da im daju i 1000 evra i više i da opet ne mogu da nađu? Pa mi čuvamo 350 dinara po ovci mesečno. Koliko ste ranije imali komada, a koliko imate sada? Pa sad imali smo ranije oko 100, sad imamo 200. Kakvi su vam planovi u budućnosti i koji su u ovom poslu? Pa planovi su da uzemo govedu. Vidjet ćemo sad. Pa i njih da uzgajate, jel tako? Pa da. A što se samog ovčarstva tiče, da li ćete proširivati ili? Pa, vidjet ćemo. Pašnjak ima u izobilju i prednost je što se reka nalazi relativno blizu. S obzirom da se znanje prenosilo sa oca na sina, unazad decenijama imaju dosta iskustva u ovčarstvu i većinu neophodnih poslova obavljaju sami. Prodaju se jaganci. To. Dobro, što se tiče nekih veterinarskih usluga, to sve koristite, ali tako? To mi sve sami radimo. Sve sami radi? Sve. Koliko puta one dolaze ovde na pojelište? Po svaki dan. Koliko puta, mislim, svaki dan moraju da piju vodu? Ne? Pa tri put na dan dolaze. Tri put na dan dolaze. Dobro. Psi za čuvanje, vidimo da imate više pasa. Da. Šta je bitno i da li uvek postoji neki alfa? Pa, postoji dobar pas. Nema problema. Spomenuli ste da je skuplja jagnjetina, da li su skuplje ovce kada se kupuju, koliko koštaju? Pa ovo jedna ovca sad košta oko 200 evra. A jaganci? A jaganci? Zdraženi? Jesu. Jaganci su sad oko 500 dinara i plus u države. Pa... Da li se od ovog posla može živeti? Pa ko hoće da radi može. Da li vi planirate da ostanete u Tarašu ovde na selo, generacijski? Da, ostajem u Tarašu na selo i... Sami, spomenuli ste goveda, planirate da proširite proizvodnju stočarsku, je li tako? Da, planiramo. Zašto se odlučili na taj korak? Pa hoćemo da probamo, da vidimo. Da ste čuli da je isplativije ili? Pa jeste, mleko isto sad skupo, premija, umatičena, krave, subvencije. Na koji način plasirate? Pa plasiramo, nosit ćemo tu u mlekaru i prodavati mleko i... A meso? A meso ćemo prodavati klanicama. Više se isplati, jel tako? Pa da, pa da. Jasno. Da li smatrate da je država dosta toga učinila u prethodnim godinama kako bi se podstakla proizvodnja? Pa, jeste. 10 članova porodice Kojčić zavisi i živi od ovčarstva. Planiraju da ostanu u Tarašu i da prošire proizvodnju.